Oko 14 časova i 30 minuta na kružnom toku u Mislođinu dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice povređeno. Kako nezvanično saznajemo, autobus saobraćajnog preduzeća Lasta kretao se iz pravca Mislođina, kada je na njega naleteo motociklista. U sudaru je povređen vozač motora. Na lice mesta odmah su stigli lekari hitne službe Doma zdravlja Obrenovac, koji su zbrinuli povređeno lice. Pripadnici saobraćajne policije obavili su uviđaj. Saobraćaj se na ovom delu puta odvijao usporeno.